A meni će da kaže kakva je njojna 2017. godina bila, Natalija Rajičević, direktorka osnovne baletske škole Rajičević. Ćao i dobrodošla. Zdravo, sve zare, hvala. Na izdahu smo 2017. godine. Bila si u par navrata kod nas u emisiji. Zahvalila si se već mnogo toga, kada napravimo, pogledamo unazad, 2017. ipak 12 meseci, na čemu i na šta imaš da se zahvališ i da budeš zahvalna za ovu 2017. Pa prvo da se zahvalim i u Eko televiziji, Subotičkoj televiziji, televizijama koje daju medijsku podršku u osnovnoj baletskoj školi Rajičević i svemu onome što mi radimo sa decom. Pa ja kada se osvrnem, pre svega sam zahvalna što smo ja i moja porodica zdravi. Zatim smo dobili zdravu prinovu u porodici. To je naravno vrhunac 2017. godine. Nakon toga poslovno lepi rezultati mojih učenica. Minhen, London, Hamburg, Monte Carlo, Cannes. Stvarno je bila uspešna 2017. godina. Tri lepa koncerta u aprilu u Pop Ćira i Pop Spira. Ispratili smo divnu generaciju maturanata sa celovečernjim baletom Silfide. Sada smo odradili božićni koncert, tako da privodimo polako školsku godinu kraju. Danas nas očekuje jedan ispit, kontrolni ispit iz klasičnog baleta u petak. Tako da ja stvarno, za razliku od 2016. godine, 2017. imam mnogo čemu da se radujem i mnogo čemu da se zahvalim i zaista sam zahvalna i iščekujem šta će mi doneti 2018. godina. To sam upravo htjela da te pitam, pošto naravno niko ne zna šta nas čeka sljedeće godine, ali šta priželjkuješ u 2018. Da ne bude samo ono pare i materijalna stvar. Pa pare ne priželjkujem, to mislim, ako bude, bit će, ako ne, prosto, to je sastavni deo života, nekad ih imaš, nekad ih nemaš. Priželjkujem i nekako sam, valjda već i ušla u neke godine, da mi je stvarno najbitnije da i kroz 2018. godinu nikoga ne izgubimo od svoje najbliže porodice i od ljudi koji mi znače i koje volim i naravno da svi oni budu zdravi i da nas negde ne sačekuju neke životne nevolje koje kada vas sačekaju shvatite da vam pare ne mogu pomoći i da pare ne vrede ništa. Naravno da su olakšanje u nekim momentima, ali eto, za početak očekujem, to jest priželjkujem i nadam se da ćemo svi izgurati tu 2018. godinu, a nakon toga naravno da očekujem talente, očekujem nove upise u srednje baletske škole i očekujem da sva ta deca koja su možda negde i otišla i koja su sada negde u svetu, da mi se tokom cele godine javljaju sa nekim pozitivnim rezultatima i ispunjenjem njihovih želja, kako profesionalnih, tako i privatnih. Koliko prezime Rajičević ima svoju težinu? S obzirom da 28 godina postojite i slavili smo zajedno, smo slavili jubilej, pa me zanima koliko zaista za ovih 28 godina Rajičević prezime ima tu neku svoju težinu i da se opravda prezime Rajičević. Pa što se tiče škole, meni je jako bilo, uvek sam osjećala pritisak kada sam preuzela školu jer mama nije bila balerina. Ona je iz nekog čistog entuzijazma i ljubavi prema profesiji klasičnog baleta otvorila baletsku školu koja je opstajala 20 godina. 21. godine sam se ja vratila iz Francuske i kao pre svega školovan kadar sa francuskom diplomom, nakon toga igrač u Srpskom narodnom pozorištu, nekako se to sve srušilo na mene da ja treba da opravdam i dalje postojanje, a i da negde svojim profesionalnim radom opravdam opstanak. Ja mislim da, možda ću zvučati neskromno što nikako ne bih želela, ali mislim da opravdavam mamino poverenje pre svega, zatim poverenje svih roditelja koji imaju ambiciju da njihova deca postanu jednog dana profesionalni baletski igrači, jer osnovna baletska škola im je prvi stepenik do profesionalnog bavljenja klasičnim baletom. A u krajnjoj liniji sve devojčice koje žele da budu drugačije, koje žele prosto da malo prošire svoje vidike, koje žele da negde osjete osnovno baletsko obrazovanje, jednu disciplinu, jedan sistematični rad, jednu profesiju koja nije instant profesija,
da rade malo na svom držanju, na širenju vidika kroz istoriju igre, kroz sve te predmete koje one pohađaju u osnovnoj baletskoj školi. Mislim da je to jedan plemenit cilj i nekako, opet ako mogu da budem neskromna, mislim da u tome istrajavamo i da to dobro radimo. A spomenula si roditelje. Roditelji, svi znamo da roditelji su oni koji i zaista mogu da podstaknu decu da budu vrlo uspešni, a isto tako mogu da ih i degradiraju. Koliko ti imaš problema? Moram otvoreno da te pitam. Ti ćeš mi ili odgovoriti ili ne, ali koliko zaista imaš problema pod navodnicima sa roditeljima i da su roditelji ti koji ne podstiču decu dovoljno što se baleta tiče? Jako je, mislim da negde nastaje jaz između komunikacije, između nas i roditelja, jer naravno klasični balet još uvek u celoj našoj zemlji nije dobio jednu formu profesionalizma i jedne institucionalne profesije kroz koju on treba da prođe. Česti su roditelji koji, nažalost, dolaze iz studija gde je jedan sistem rada sa decom potpuno, neću da kažem pogrešan, ali nedovoljno profesionalan da bi ta deca bila u baletskoj sali onakva kakva nama trebaju, kako treba da prođu kroz jedno osnovno baletsko obrazovanje. Onog momenta kada krene da se poredi da je to škola, onda su česte reakcije, pa eto, ona ima 5 iz matematike, ona ima 5 iz srpskog, da li ona može da sedne i da navežba matematiku. Za klasični balet je potrebno em da vlada muzikom, znači dete koje prosto ne čuje muziku, neće biti dovoljno dobra balerina, dete koje ne može brzinski da zapamti kombinacije, dakle da ima dobru memoriju, dete koje nema dobru koordinaciju, pritom naše fizičke predispozicije koje su potrebne. Dakle, da biste vi sa sigurnošću mogli da kažete da neko treba da se bavi klasičnim baletom, to dete treba već od prvog dana kada uđe u baletsku salu da poseduje neke fizičke predispozicije i neki talenat i neki kvalitet koji ne može da bude naučen. Dakle, klasični baletski igrači se prave na osnovu talenta, na osnovu onoga šta vi imate da vajate i naravno po rođenju se naravno vidi da li oni mogu da budu dobar umetnik ili ne. Što svakako ne treba da znači da deca ne treba da upisuju baletsku školu i da ne treba da prođu kroz 4 godine osnovnog baletskog obrazovanja. Ima toliko dece koje upišu osnovnu muzičku školu, pa to ne znači da će oni jednoga dana biti vrhunski violinisti, operski pevači, nego će prosto steći jednu, s tim što muzička škola osnovna traje 6 godina, baletska 4 godine, dakle oni će samo proširiti svoje vidike i imati neke malo drugačije poglede na ovaj svet u kom živimo. Mi obično imamo najveće probleme oko ocena i oko toga što vi gledate da nagradite dete, jer naravno da nije svako dete za klasični balet i ne upisujemo mi svu decu da bi oni bili klasični baletski igrači, da bi ih forsirali za srednju baletsku školu, to jeste primarni cilj otkrivanje talenata, ali nije a priori da oni svi treba da budu baletski igrači. Tako da tu onda gledate da nagradite to dete zato što je pametno, zato što se ističe sa nekim svojim drugim kvalitetima. Ja sam tipa pedagoga koja zaista se trudim da šta god da je njihovo interesovanje, da podstaknem, da napravimo i u krajnjoj liniji takve koncerte. Mi nekada smo u situaciji da ne možemo da napravimo svu klasiku, pa napravimo nešto što možemo da prilagodimo njima, da svako od njih se osjeća dobro što je u baletskoj školi. Kao škola opravdavate i ministarstvu negde statističke podatke proseka razreda. Tako da uvek je i nama u interesu da ta deca budu što bolji đaci i da dobiju što bolje ocene. Ali, nažalost, vi ne možete baš uvek da utičete na ocene koje će oni dobiti. Ali to su nekako sporedni problemi. Vi kada izbacite jedno talentovano dete koje se negde snađe u svetu, ne mora ni u svetu, nego kod nas, i kada dobijete rezultate neke, i kada u krajnjoj liniji dobijete aplauz sa svom tom decom koje se nikada neće baviti baletom, ali prosto kada napravite jedan koncert gde je publika zadovoljna i gde ta deca opravdaju negde vaše očekivanja, onda shvatite da su to samo sporedne stvari. Mi naravno pokušavamo da objasnimo roditeljima, ali sad koliko dopremo do njih, to je sad već neko drugo pitanje. Evo, poštovani gledalci, 553-339, možete da pozovete i ako imate neka pitanja da postavite Natali Ričević, to možete uraditi, ili ako želite, eto, čisto da pozovete i da se nekome zahvalite. A nastavit ćemo razgovor. Ja znam koliko je Natali Ričević emotivna, a ja opet ne bih mogao da budem svetozar
A da ti ne poklonim nešto, imam jedan poklon za tebe. Ipak je za kraj 2017. godina. Izvoli. Znam da voliš to, stavit ćeš negde, verovatno da jednostavno da ti krasi. Ja. Da li to kod tebe u kući ili to u baletskoj školi. To si ti, definitivno to si ti. I tu kada sam video tu fotografiju, tu sliku, rekao sam da ovo je Natalija Ričević. Ja ne znam da li sad mogu da ustanem, da ti se zahvalim ili kako ću. Sve uživo, poštovani gledalci, sve je moguće. Ne mogu da uzemo. Evo, ćemo, hvala tebi. Hvala tebi. Hvala, ovo je divno, ovo ću zaista staviti u kancelariju, hvala. Nema na čemu, meni jako drago i znam da će da krasi, da li to kažem opet kancelarija ili tvoja kuća. Ti si bila na samom vrhuncu karijere, prestala si, jednostavno si stavila tačku. Sad si me malo. Drago mi je, jako mi je drago, to sam i želeo. Stavila si tačku i odlitrošala si u Francusku na dalju edukaciju. Da li si nekada razmišljala posle završene te edukacije, kada si se vratila nazad za Srbiju, što si napravila veliku grešku, by the way, i ja se izvinjavam, iskren sam samo, ali si napravila opet jako dobru stvar što si podigla i školu i pomogla majici, naravno, svojoj i svojoj porodici. Da li si razmišljala da se vratiš opet na igračku karijeru? Pa, igračka karijera je svaka balerina koja igra zna da je njen vek na sceni kratak. Vi kada napravite dužu pauzu od godinu i po dana, zaista je vrlo, vrlo teško vratiti se u formu i vratiti se u ono stanje u koje ste vi bili pre tih godinu i po dana. Ja više nemam ni te godine da mogu da se vratim na scenu. Ja sam se vratila na scenu sa Grkom Zorbom koju smo radili na letnjoj pozornici i to je onako bilo poprilično teško ponovo se vratiti u špic patike, jer ja nisam imala sistematični rad u sali, svakodnevne vežbe i nisam imala neku kondiciju. Ja sam, kada sam se vratila iz Pariza, odlučila da se bavim pedagogijom i ušla sam u baletsku salu i bavim se decom i pedagogijom. Tako da nisam imala neke ambicije i želje da se više vraćam u profesionalno. Negde sam bila svesna toga da treba izaći iz tog sveta onog momenta kada osjetite potrebu za tim i ne treba se nikako vraćati u njega i kvariti ga. Taj svet treba da ostane čaroban i treba da ostane potpuno onakav kakvim ga svaki gledalac kada ode da pogleda jednu baletsku predstavu i kada se oduševi baletom. Negde sam uvek savesno radila svoj posao i trudila sam se da pomeram svoje granice u smislu kvaliteta moga rada. I mislim da sam dobro procenila da onog momenta kada sam odlučila da se bavim pedagogijom, da za mene više povratka na scenu nema. Koliko god da mi je to bilo teško, jer ja sam vrlo mlada otišla iz Srpskog narodnog pozorišta i to na vrhuncu kada su me spremali za Belog labuda i Žizelu, ali prosto stvorili su se uslovi da u tom momentu studiram pedagogiju i to u kolevci klasičnog baleta. Gde je Luj 14. hodao i osmišljavao korake. Tako da tu priliku svakako nisam žela da propustim i htela sam da imam i zanimanje i profesiju. A sticanjem fakulteta i diplome profesora klasičnog baleta mislim da je to jedna kruna moje karijere. Kakva god da je bila kao igrač, negde se ostvarujem kroz svu tu decu i dokle god ta deca igraju, negde osjećam jedan mali delić mene koji je u njima, jer oni su prvo prošli kroz moju baletsku salu i dokle god su one uspešne na sceni, mislim da će negde i moja ljubav prema baletu da živi kroz njih na sceni. Mislim da je pedagogija najlepši poziv koji sam, naravno, posle moje lične igre mogla da odaberem. Ja nisam htela da se bavim savremenim pokretom. U savremeni pokret bi se verovatno lakše vratila i to je moj lični stav. Ja sam ipak klasičar i tvrdim da svi dobri klasičari koji su mogli da igraju klasiku se negde ne opredeljuju tako lako za savremeni pokret. Ali ja sam ostala verna i dosledna klasičnom baletu, to radim i sa decom i negde verujem da ta profesija mora da opstane. Ja znam, i Ptičica mi je to jedna na grani rekla, da imaš u planu neki lep projekat što se baleta tiče i
par dana tog baleta, ali nećemo ni sada otkrivati. Jako mi je drago i hvala ti puno. Evo, hvala ti zaista puno što postojite već toliko dugo godina i što od ovih naših devojčica, nažalost nemate dečaka, ali od devojčica zaista napravite da budu dame. Eto, u 2018. mogu da poželim dečake. Dečake, pa napokon, bilo bi vrlo lepo, što da ne. Ali moram da spomenem Nikolu Stamenovića. E, bravo. Dakle, moram da spomenem Nikolu Stamenovića. Mi smo njega iz folklora zapravo izvukli. Marina Ramazović, beskrajno hvala. Mi smo zajedno radili Grka Zorbu i ja sam ga samo u jednom momentu prepoznala. On je danas u Novom Sadu, učenik je 3. razreda srednje baletske škole i stipendista Srpskog narodnog pozorišta, ali u momentu kada je Nikola odlučio da se bavi klasičnim baletom i da nije strašno biti umetnik i baviti se plesom u Srbiji, on je tada imao već 17 godina i nekako je mogao da se nosi sa tim. Nažalost, vrhunac emancipovanog društva je da prihvatimo baletske igrače kao sav normalan svet, ali... Ali to je interesantno kod njega što preko leta je radio kao konobar, zarađivao je na jedan malo teži način, a eto, sada je u Novom Sadu i uživa u ovoj umetnosti. Puno ti hvala, Natalija, na svemu. Hvala tebi, želim ti srećne praznike. Također. I neka ti 2018. donese sve što si čekao, a nije stizalo. Puno ti hvala.